Očekivali smo ubedljivu pobedu u Knjaževcu, ubedljivo i jesmo pobedili i ja sam srećan zbog toga što Knjaževčani jesu prepoznali ono što je za njih važno. Za njih je važno da bolje žive sutra, mi ćemo da radimo na tome da oni žive bolje sutra. Dali su nam svoje poverenje i mi ćemo to poverenje da opravdamo.